Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli na kanal MBS Info. Moje ime je Bojan. Naš današnji gost je gospodin Milan Nikolić Zano, pisac. Bez gospodina, molim te, samo pisac. Da, Milan Nikolić Zano, pisac. I čovjek koji barata brojevima, tako, između slova. Baratam brojevima kao i slovima i rečima. Reči i brojevi i slova su ista stvar. Slična. Ne, nije slično, isto. Isto, da, da. Samo da, što ljudi treba da shvate to. Svoje, svoje ovaj brojčanu vrednost. Evo, Boki, rekli smo da napravimo jednu emisiju, ali odmah na početku da se ogradimo. Oni koji su ostali u srednjem veku, a ne znaju za mobilni telefon, bolje da ne slušaju ovu priču. Jer bukvalno ono što ja govorim, znam da veoma malo broj ljudi to može da razume, a sa druge strane, i taj mali broj je u stvari važan. Mm. To je razlog zašto sve ovo radi. Zbog tog malog broja ljudi. Znači, znam da ima gledanost kod tebe i po par desetina hiljada, stotine hiljada, koliko smo imali pregleda, ali važan je onaj mali broj ljudi koji će uspjeti da shvati ovo što priča, ovo što govori. Da. Evo na početku da vidimo kakvu vezu ima Srpska Nova godina i dešavanje u Egiptu sa nama. Pa da, Srpska Nova godina kod nas je uglavnom i dalje taj stari princip, ono koji ljudi voli Srpsku Novu godinu za 14. januar, a u suštini to je datum koji je opet uvaljen na jedan način našem rodu. Zašto? Zato što to pasje dani kada se ne izlazi uopšte iz kuće uveče, a mi slavimo tu Srpsku Novu godinu. Ali prava Srpska Nova godina jeste ova koja se dešava u ovo doba. I to je nova godina koja ide nekako klizno, od 2. aprila pa sve do 21. aprila. Ja kao pisac, kada potpisujem svoje knjige, vezujem za 6. maj, odnosno Đurđevdan, zato što tada je bukvalno konačno stiglo leto i onda sam siguran. Zašto mi ne znamo kada dolazi leto? Stari su znali, zato što su imali osjećaj sa prirodom i tačno su mogli da osete kada dolazi elektromagnetno zračenje sa sunca. I u stvari dolazak elektromagnetnog zračenja sa sunca, i to je onaj znak koji je Sveti Sava uzeo iz Vinčanskog pisma, koji označava presjek kosmičke energije sa Đurđevdanom i Mitrovdanom, odnosno kada dolazi leto, kada dolazi zima. Ja uzimam na osnovu tog znaka i vezujem za 6. E sada, kakve to veze ima sa nama i sa dešavanjem u svetu? Pošto znamo da je kalendar možda ima samo jedan narod koji je jako star. A vidimo da iz srpskog kalendara mnogo, mnogo toga se izvlači i da su u stvari civilizacije nakon naših kalendara koji izgleda potiče od Vinče, Boga pitaju otkada, iz daleke godina, da su mnoge civilizacije preuzele taj kalendar i jednostavno su nam oduzeli znanje, nama, naše znanje je oduzeto da bi se plasiralo kao njihovo. Znači, dolazak leta je dolazak sunčeve energije, elektromagnetnog zračenja. I ono kreće od 2. aprila do 20. nekog aprila. Ja mislim da je već krenulo, gledajući prirodu, već je krenulo. 3. možda nije stiglo, ali sada i postoje instrumenti koji to tačno mogu da izmere. Obično čovjek ne može to da zna ako mu neko ne kaže, ali oni ljudi koji su u skladu sa prirodom i tekako mogu to da protumači. I šta se dešava? Dešava se da ova godina je jako specifična godina. I to ćemo u ovom videu o tome dosta reći. I tvoji gledalci i prijatelji naši će to saznati, jer i razlog zašto ovo govorim jeste da se sazna, da što više ljudi bude upućeno u dešavanje koje se dešavaju i koje se odigravaju. Jako je važna ova godina. I kao prvo moram da kažem da taj sukob između nekih ljudi koji su govorili da li 7529 ili 7530, odmah da presečujem, nema dvojbe, 7530. godina. Zašto je to tako? Zato što je nova godina pomerana, znači od tog aprila je pa je prebačena na septembar mesec, da bi se uzela kao neka hrišćanska godina, 14. ja mislim septembar, pa se onda pomerila za 31. decembar, 1. januar. Tako da je izgubljeno tih 8 meseci, tako da idemo u napred, ako me razumete. Znači, kasni godina, kasni po današnja godina, kasni po ovim starim godinama. To je jedan razlog zašto kada dolazimo do tumačenja da li će 2022. ili 2023. da bude ovo 2025. upravo taj nedostatak. Tako da, dragi moji, upravo zbog ovog što sam sada ispričao,
današnje godine kasne za pravom godinom 8 meseci, prema tome mi smo ušli u 7530, ne 7529, koju Đoković je lepo napisao. I kakve to veze ima sa dešavanjima? Pa upravo ovo što sada kažem, da je ovo specifična jedna godina, prošlo je nezapaženo, posebno kod nas, ne znam u svetu koliko su ljudi to pazili, a s obzirom da se bavim tom metafizikom i tumačenjem svega toga, prošlo je jako nezapaženo šta se desilo 3. aprila u Egiptu. I kakve veze ima Egipat sa nama, upravo sa celom ovom današnjom pričom, neka gledalci budu strpljivi. 3. aprila predsjednik Egipta Sisi održao je jednu paradu mumija u Egiptu i vidjet ćete, ja ću dati i fotografije, naš narod ne veruje rečima više i hoće da im sve dokumentuješ, pa sam danas pripremio dosta fotografije za tebe da ubaciš u ovaj video, da ljudima pokažeš da je to baš tako kako govori. Znači, šta se dešava kada vi imate, šta su mumije uopšte? To su balsamovana tela koja se činom sprečava reinkarnacija. Prema tome, to je bila jedna parada mrtvih duša. Ili mrtvih tela bez duša. I šta se dešava? Dešava se da su oni njih ubacili u neke kao drvene brodove i prebacivali su se jedne strane na drugu stranu Egipta. Oni koji poznaju dosta toga u starom Egiptu znaju da ranije nijedan Egipćan nije smeo da zanoći na zapadnoj strani, jer je zapadna strana mrtvih, zapadna strana Nila. To je strana mrtvih. A s ovim činom su oni prebacili mrtve na istočnu stranu, odnosno na stranu živih. Samim tim znate da je ritual održan baš na novu godinu, rađenje novog sunca. Ove godine, dato 7530. naši kalendar ili kako god hoće neko da ih uzme godine da broji, prebacivanje mrtvih na stranu živih. To je bio ritual kojem su prisustvovali uglavnom državnici arapskih zemalja, a jedino je Sisi izašao da primi tu energiju. Prema tome, neko je nešto hteo da poruči i tekako. A ima veze sa svim ovim današnjim dešavanjima, svim ljudima ne treba o tome pričati, već se vidi šta se dešava oko nas. Znači, ritual prebacivanja mrtvih na stranu živih. A da li ima neki brojčani dokaz za tu vašu priču? Brojčani dokazi, da, brojčani dokazi postoje, ali pre nego što pređemo na to, ja bih još jednu stvar hteo da kažem našim ljudima. Pre jedno, ajde sad, više meseci, dobio sam fotografiju jednog evanđelja sa Hilandara, mislim da je evanđelje po Luki koje je napisano 1301. godine i na toj prvoj stranici se nalaze neka slova, među njima se nalazi i simbol et ili manki koji se danas koristi za mailove. I svima je poznato da se to koristi za mailove, ali naravno izum ili patent ili znak sam po sebi ne potiče iz ovog vremena, nego potiče davno, davno, davno. Dugo sam se trudio da spoznam šta znači taj znak i na kraju sam došao do spoznaje. Taj znak označava blagovesti. I upravo blagovesti koje su 7. aprila ovde ove godine kod nas, nekada ranije su bile 25. marta, ali pomenu za 13 dana, one su 7. aprila sada i označava upravo dolazak te energije. I to ima opet veze sa svim ovim što smo malo pre pričali. A što se tiče brojčanih vrednosti, znači, stvarno želim tu još jednom da naglasim. Znanje je od nas, volim da kažem tu reč, ukrađeno, iako kaže u gramatičkom, ne postoji. Ukradeno, ukrađeno. Ukvaćeni su ukrađeni, zato govorim tu reč ukrađeno. Napokon dolazimo do našeg znanja, koje je neko sklonio od nas i mi polako, sećanjem našim, vadimo to znanje i izbacujemo ga na površinu. Znači, znak et ili manki je uzet najmanje iz našeg pisma, ako ne iz vinčanskog pisma, ili tamo, ne znam ja gde je postojalo sve, i iskorišćeno je za mailove. A ne znači ništa drugo nego blagovesti. A blagovesti u hrišćanstvu su u suštini kad je Arhangel Gavrilo donao vesti Bogorodici Marije da će roditi Isusa Hrista.
To je nešto što je kao dobra vest. Odnosno, sam po sebi dolazak sunca, dolazak sunčave energije. Kod mene, u mojoj matrici brojeva u Vinčarskoj kabali, gde sam povezao Vinčarsko pismo i srpsku azbuku, slovo A veliko predstavlja samo po sebi sunce. Ja o tome još nisam govorio. Svako slovo ima svoje značenje na makrokosmosu i mikrokosmosu. Znači, slovo A predstavlja sunce, a malo A predstavlja njegovu energiju. Tako da je to, ako počnemo od brojevima i rečima, da vidimo kako se slaže. A što se tiče brojčanih vrednosti, pa kod tebe sam govorio i o spomeniku Stefane Nemanji i o raznim stvarima koje se zidaju po Beogradu, već dve godine govorim o tome. I naravno, ima mnogo tih, blago rečeno, naivnih, da ne kažem neukih ili bezobraznih, ali o njima ne treba ni razmišljati, razumem. Upravo su to oni koji su se ostali u srednjem veku i šta s njima i pričati, kako radi mobilni telefon, mislim, o čemu. E, ako te to zanima i to je tema, o tome mogu da pričam. Ja sam se najviše vezivao za prvo šta je izgrađeno u ovom novom dobu, to je bila Slavija. Znači, i odavno sam već rekao da je to peta čakra koja peva, zato peva, i ona ima 13 krugova, ima 48, 12 puta 4, 48 osnovnih lampi u njoj, a 48 osnovnih lampi u stvari predstavlja 48 sazvižđa starog kosmosa. Ako pogledate hram boginje Ištar u Nilu, u Donjem Nilu, on je imao, tu su Francuzi posle odneli, ukrali, on je na svom svodu imao 48 sazvižđa. 48 zvona ima i hram Svetog Save. I sada će ljudi saznati u suštini zašto smo počeli sa Nilom, zašto smo počeli sa ovom srpskom novom godinom. I sada će shvatiti šta se sve to dešava i kako se gradi Beograd i zbog čega se upravo tako gradi. Znači, ta Slavija peva. Imamo spomenik koji je nedavno otkriven, neću se ponavljati zašto i zbog čega i kako i šta. I ljudi su tu sa raznim temama, ali daću ti jednu fotografiju da naš rod vidi da odmah sa, gledajući od Slavije sa desne strane ili gledajući od spomenika na gore sa leve strane, postoji jedna rupa koja je zakrpana i mi imamo jedan plato gore, ali rupa koja je otprilike 20 puta 10 metara, dubine 7-8 metara, ne znam ja koliko, i obično se ona pravi da bi se izgradila ili garaža ili neka zgrada, a mi znamo da tu nema ništa. Znači, rupa nije za džabe napravljena, nešto je smešteno u njoj. Sad, šta je smešteno, o tom potom pričat ćemo. Ono što je nas interesovalo, ja samo moram ovde da se ugradim i da kažem da se zahvaljujem mom prijatelju Dušanu u Sjedinjenim Američkim Državama, onda Nikoli, sve će oni znati, jer nisam usamljen u ovoj priči, nego tu ima cela jedna ekipa koja to prati, tumači, razmenjujemo spoznaje i saznanja. I onda, dobijajući od njih neke informacije, ja naravno gomilu stvari ne znam ni sam, ali oni imaju svoje znanje, pa delimo, menjamo između toga. Mi smo uzeli Google Earth, što svaki od naših tvojih gledalaca može slobodno da uzme i da proveri. Ali da se ne bi oni baš mnogo trudili, ja sam to uradio, fotografije sam ti pripremio i daću ti tačno da vide on. Između Slavije, centra Slavije, znači do samog spomenika je 999 metara. Zašto baš 999 metara? Pa moramo da znamo da taj broj, sad se vraćamo na... To je vazdušna linija, tako? To je vazdušna linija, koja povezuje sve zgrade, gledajući Slavije sa desne strane, od Narodne banke, pa sve dole do vlade i ostalo do spomenika, znači i generalštab, ta linija pokriva sve te zgrade. 999 je broj koji označava kraj vremena i početak novog. I taj broj se koristi da bi to novo vreme dobilo energiju, da bi dobilo na snazi. Ima više značenja 999, ali ovom prilikom samo ga uzimam to. Zašto? Zato što već odavno i kod tebe sam govorio da je ovo kraj vremena i da se sudaraju vreme i prostor. I to upravo dokazujem i ovom pričom, a i sve više i više ljudi shvata da je upravo to tako. Znanja dolaze, isplivavaju, dolaze kod nas i mi prenosimo za ljude da to mogu da zadrže u etru i da koriste. Druga stavka, kada uzmete od Slavije,
To su neke nove građevine u Beogradu, vidite kako su nove i stare građevine potpuno povezane. I to je upravo taj dokaz da vreme ne postoji. Ne postoji na onaj način koji mi znamo. Od Slavije do ulaza u Narodnu banku ima se tačno 666 stopa. Tu je i onaj hotel, ne želim da mu spominjem ime, da ne bi ispalo. Što su svi pitali zašto se baš na to mesto pravi. Upravo zbog toga, zbog tih 666 stopa. Od ulaza u Narodnu banku do ministarstva privrede, ministarstva financije, do svih tih nekih stvari je 666 metara. Od Slavije do urgencnog centra, do centra za transplantaciju organa, 666 metara. Do mnogih tih zgrada je upravo taj broj. Čak do jednog dela hrama Svetog Save, ali to je više na platovu, tamo se nalazi, a opet mi ne znamo šta se nalazi ispod dole. Ali ne čudi me. Zašto je važan hram Svetog Save? Upravo sam govorio da oni imaju 148 zvona koji pevaju, a mi znamo da u Srpskoj pravoslavnoj crkvi zvona ne smije da pevaju ritmično, nego aritmično, jer ritmično prizivaju demone, a aritmično odteraju demone. Zašto je to neko stvorio? Pa to je sam naziv svega ovoga što pričam, svima treba da bude jasno. Jedna od važnih stavki koje ljudi moraju da znaju. Staroegipatska kosmogonija može da se tumači jedino preko srpske. I svim ljudima koji odlično znaju srpsku kosmogoniju, ili mitologiju, ajde tako, egipatska je veoma laka. I ne samo kosmogonija, nego osnov i osnova reči. Kao što si, mislim da sam i kod tebe govorio i na drugim stvari, osnova reči je jako, jako važna. Osnov reči, tumačenje reči je, i tumačenje brojeva je potpuno povezano sa naučnim dostignućima novog doba. Kod ljudi koji za sada još nisu priznati ni kod nas ni u svetu. To je ta nauka koja je sakrivena. I to je ta, u stvari, šta mi sada radimo. U stvari, povezujemo nauku i duhovnost i radimo ono što je Tesla govorio, kada dođe naučna duhovnost, ljudi će napraviti za 300 godina. Sveti Sava, sav naziv Sveti Sava i hram Svetog Save, ljudi moraju da znaju da to znači gospodar sveta. Ne samo ime, nego vi imate u egipatskoj kulturi kartuše, to su hijeroglifi koji u jednom ovalu kada se napišu, to označava ime tog faraona. I uglavnom za svakog ima faraona vezuje se i vreme. I ono što ljudi treba da znaju, Stefan i Stepan, Stevan ili Stefan, to su titule, to nisu imena. I to je bilo u starom Egiptu. Svaki Stefan je iz nekog roda ili Stefan iz nekog roda. I on pokazuje kao gospodar vremena. Sveti Sava je na osnovu linija koje smo uspeli da povučemo, ali u ovom trenutku ne mogu, to još jedan dan, potpuno hram Svetog Sava je povezan sa tri piramide u Egiptu. I zato nemoj da vas čudi što imate reklamu na televiziji od američke ambasade, vi ste svet. Ljudi to moraju da znaju. Da neko i tekako zna šta se dešava kod nas i tekako zna zašto se dolazi na ove prostore. Nek se ljudi vrate kroz moje priče dve godine unazad i o svemu ono što sam pričao na YouTube i na svojim predavanjima i shvatit će kako sve to povezujem. Šta se tu dešava? Dešava se da ako je neko gospodar vremena i prostora, on može sa vremenom da manipuliše. I manipulacija vremenom je jednostavna. Kada govorimo o simbolima, ritualima i tim stvarima, ljudi ne znaju da svakodnevno rade jedan ritual, gledajući jedan simbol, da nisu ni svesni toga. A to je časovnik, sat. Sat je jedan od najvećih rituala koji postoji. Jer mi nismo bića koje smo ograničeni vremenom. Tako smo naučeni. Nažalost. I oni koji vladaju svetom odlično znaju. A koji je to broj koji nas u stvari vezuje za vreme? Pa 1440 ili 144.000. Zašto? U starom Egiptu dan je podeljen na dva dela, dan i noć, po 720 minuta. 1440 minuta vam je dan, je li tako?
E pa, dragi moji, kada sam govorio prošli put da spomenik uopšte nije okrenut ni ovdje ni ovdje, nego gleda upravo ka hramu i gleda ka avali, evo vam dokaz. Pokazat ću vam i daću vam dve slike. Od hrama Svetog Save do spomenika je 1440 metara. Vidjet ćete da linija upravo preseca stari hram i dolazi do novog hrama. Negde se nalazi između starog hrama Svetog Save i novog hrama Svetog Save. To pokazuje vreme, gospodar vremena. Stefan, gospodar vremena. I Sveti Sava, vladalac sveta. Vladar sveta. Međutim, od Beograda na vodi do, i vidjet ćete tačno koje zgrade i zašto, prva zgrada koja je napravljena na Beogradu vodi, do samog spomenika ili same avale je 14 km i 400 metara. Znači da je neko hteo nama da pokaže da se igra vremenom upravo ovdje na Beogradu. To je jako zanimljiva priča, ali sa druge strane, šta sam uradio? Pokušao sam da pokažem, jer sam davno govorio da broj 11 ima itekako važnu ulogu u našem svetu i 11 predstavlja svest. Nažalost, svesnost naših ljudi i uopšte ljudi u svetu je na takvom nivou da ne može da shvati svest kosmosa. Zato ja govorim da je ovo svesnost i da smo mi u tranziciji gdje napokon počinjemo da shvatamo svest kosmosa. Odnosno, završetak jednog vremena, jer upravo taj broj 999 između Slavije koje peva, koje stalno daje ritam, da se ne ponavljam sa onim pričama koje sam govorio od ranije, kog bude interesovan, nek to pretraže u nekim mojim pređašnjim govorima, i hrama koji daje ritam, imamo spomenik Stefanik i sa tim instrumentima, ali Boga pite šta je tu zakopano, koji daje jedan ritam promjenu novog vremena koje dolazi i dajući njemu snagu. Međutim, šta tu ima sa nama? Pa ima tu lošu stvar, jer tamo u daljini mi vidimo jedan Taur 65, a rekao sam 6 i 5 je 11, 6 je makrokosmos, 5 je mikrokosmos. Taur u bloku 65 ima 40 pratova. Broj 40 označava naraštaj. Znači da onaj koji to radi ovdje na ovom prostoru želi da promijeni naraštaj. Ne samo stanovništvo da promijeni, nego i svest stanovništva. Ili svesno stanovništvo. A zašto? Da je to upravo tako, vidjet ćete kad povučete liniju od toga. Znači, ljudi, ne igrite se, otvorite Google IRT i provjerite sve ovo što govorim, ali da se ne bi trudili, evo mi fotografije pa gledajte. Vi imate od tog, kako se zove, towera, zgrade, tačno 4400 metara do spomenika Stefana Nemanje i linija prolazi kroz tu gradu koju ljudi govore da je slovo U. Nije to nikako slovo U, to je samo Sauronovo oko, planteće oko. Zašto 4400 metara? Pa vidite, tu ima broj 44, Beograd se nalazi 44. paraleli, a 40 je opet naraštaj, tako da se ponavljaju ta dva broja. Međutim, druga linija koja opet preseca tu liniju, kreće upravo od hrama Svetog Save, prolazi kroz taj, tu zgradu i, verovo li ne, kada stigne do Save, pokazuje broj 2021. Da shvatite zašto ima veze sa današnjim vremenom. Kada nastavi ta linija ide dalje i prelazi preko ušća, tržnog centra Ušća, gdje imamo dve kule, odnosno 11-icu, i verovo li ne, završava na zgradi Siva. Na zgradi Siva koja i ta linija je tačno 4200 metara. Broj 42. Zašto broj 42? Oni koji su davno mene slušali, govorio sam da je Pećka Patrijaša na 42. paralele, da je broj 42 taj broj koji spaja nebo i zemlju. Na 42 stepena čovjek je mrtav, na 42 herca klinički mrtav mozak. Međutim, šta je to 42? Opet se vraćamo na Egipat. I zašto govorim da je sve to Egipat? Egipatska priča, odnosno stara srpska mitologija koju mi napokon shvatamo šta je. I to ćemo naravno prebaciti na našu stranu. Vi imate 42 pisara koji zajedno sa Bogom Totom, a Bog Tot je u suštini na srpskoj mitologiji Bog Bit, koji odlučuju o sudbini duše. 42 kada se podeli na 2 je 21. Koliko je teška duša? 21 gram. Znači, neko želi da sudi duši.
I ne samo duši jednog čovjeka, nego duši čovečanstva i celog sveta. I upravo se to dešava ukrštenjem na ove dve linije, na tom mestu koje sam vam malo pre rekao. A zašto baš kod nas to se dešava? Pa, mi smo čuvari kosmičkog znanja. Davno sam pričao da jednostavno postoji jedan sukup civilizacija belog i tamnog čovjeka. Mi smo nosioci belog čovjeka i oni su jednostavno došli na kraju vremena da održe sve to što treba na našem prostoru. S tim što ja moram zaista da pazim na reči, jer mnoge stvari još uvijek ne mogu da kažem. Ljudima sam govorio da je jako opasan datum 4. jul ove godine. Kao prvo, 4. jul ove godine je dolazak svetlosti sa Siriusa od 2012. Ovo se upravo dešava sada, od decembra 2012. do 4. jula. 4. jul je malo lepa pričica kada se sakupe spoje brojevi. Koji je dobro? 4, 7, 11 i 2, 13 i 3, 16. E sad tu ulazi ono što ja jako slabo znam, ali postoje ljudi koji dobro znaju, poznavanje tarot karata. Koliko ima tarot karata? 21. Kad je rušena kula bez zaklinja? 2001. Znači, posljednja karta je 2021. Broj 16 u tarot kartama upravo pokazuje rušenje kule. Kako se ruši i kako dolazi do zemljotresa? Pa dolazi jednostavno, elektromagnetizum iz kosmosa. Nikad zemljotres ne dolazi iz zemlje. To je ona laž koja je slagana, s kojom smo mi navučeni. Nikakve tektonske poremeće. Tektonske poremeće se dešavaju tek kasnije na osnovu energije. I sada vi šta imate? Kakva je oznaka Beograda na vodi? BW. Ajde da uđemo malo u latinicu. B je drugo slovo, a W je 23. 223. Tako? Kada je bio zemljotres u Zagrebu i u Petrinji? 3. Marta. 22. marta. 223. Mala igra brojeva, je li tako? Čisto da se zna šta će se dešavati. I imate ovako, od 1789. godine do danas, 232 godine. Šta je bilo 1789. Velika Parijska revolucija, Francuska revolucija. Oni koji prate istoriju znaju koji je napravio Francusku revoluciju. Znači imate broj 232, imate broj 223. Beograda na vodi. Šta nedostaje? Pa nedostaje ko pravi sve to. Pa ko pravi? Lobanje kosti, 322. Ajde saberemo te broje. Šta dobijemo? 777. Koji broj dobijemo? 21. Gde se to dešava? Upravo ovo da vam pričam da se ukašte. Tako da, znate, slučajno pravljenje... 21 sa 21. godinom, tako? I sa dušom. I sa dušom. I sa dušom. I cela ta priča sa pravljenjem ovoga i onoga, da je slučajna, nemojte da ste naivni i da je tamo neko porušio barake jer bi teo da zaradi sebi pare, ne radi se ništa o tome, ne radi se upravo o crnom plenstvu koje je čuvar vremena i prostora. Međutim, samom pričom i tumačenjem i govorom o svemu ovome što pričamo, mi rasturamo njihovu priču i tu više nema straha. Zašto? Zato što je sve više i više nas koji smo dobili znanje i koji dobijamo znanje i znamo da se vibracija diže kod običnih ljudi i da ćemo mi u narednom periodu savladati vreme i prostor. Da ćemo kao čovečanstvo, a da ne pričam već o tome da pojedinci su već to uradili. Međutim, nisam završio dalju priču o sivu. Da vidite kako se povezuje neko staro vreme i današnje vreme. I zašto ljudi ne mogu da shvate da... Kaže su, pa to je bilo nekad, kako je možda sad? Sve vreme govori, ne postoji vreme. Ne postoji vreme i oni koji vladaju svetom u stvari kontrolišu vreme. Tako da za njih 2000 godina pre nove ere i sada je to isto. Tako isto je za naše duše, zato se sudi dušom. Vi kada uzmete tačku na sivu i povučete ka areni, vidjet ćete ispred arene jedan lep simbol. Do njega imate tačno 666 metara. Kad povučete od arene do parka prijateljstva, tamo stoji jedan stećak, 666 metara. Ovo su pravili komunisti i ovo su pravili ovi danas. Ko je pravio? Isti.
taj sudar vremena i prostora najbolje se vidi ovdje kod nas. I kada pričamo i neko će se pitati, ma kakve to veze sada ima, znaš, nabrajaš zgrade koje su izgradili poslije Drugog svjetskog rata, sa današnjim zgradama i sa nekim drugim tvorevinama, stalno se vraćam na to. Znači, postoji jedan kontinuitet, a da je to tačno vidjet ćete, znači, pogledajte zgradu u Novom Sadu, tvrđavu Petrova radi. To je po nekim spisima, tu su ljudi živjeli 15.000, možda i 20.000 godina prije. Bili su naseobljeni. Međutim, moderan izgled, današnji izgled, zgrade su u stvari počeli negdje krajem 17. veka, u 18. veku su završili Austro-Ugari. A Austro-Ugari su pravili tvrđavu na Kalemegdanu, tako. I Kalemegdan je isto, ne samo i pre Rimljana, i istorija Beograda je stara isto, tako 3-4 hiljade godina, najmanje ono što se zna. Znači da nešto postoji tu hiljadama, hiljadama godina unazad. I na mjestu Petrova Radina i Kalemegdanska tvrđava. Kada povučete liniju, vidite tamo neke pravougavnike. Znači, Austro-Ugari su tačno znali šta pravili. Imate tačno 66,600 km. 66 km i 600 metara između te dve zgrade. Dve tvorevine. Međutim, ja sam se pitao, ako je to na sever, negdje ka jugu, mora da postoji nešto slično. Pa da, povukao sam jednu liniju i nevjerovatno, došao sam do crkve Svetog Đorđa na Oplencu i tačno 66,6. Nek ljudi govori o slučajnostima, međutim, znate, postoji taj beogradski pobednik, spomenik beogradskog pobednika. Pa evo, ljudi nek se igraju, nek povuku 666 metara. Gde dolaze? Dolaze do saborne crkve i do patrijaršije. Da li su to sve slučajnosti? Mnogo slučajnosti. Mnogo slučajnosti. Da bi mi, nažalost, verovali u nešto da je naše što nije naše. Previše toga su nama zamazili oči da kada govoriš o ljudima koji su zatupljeni u jednu stvari, da to ne mogu uopšte da shvate, previše ove slučajnosti otvaraju oči ljudima da bi pokazali da je to eto, tek tako je ispalo i slučajno je ispalo, kakve veze financije imaju sa brojem 666, kakve veze religije ima sa brojem 666. S tim što odmah moram da se ogledati kao tumačenje brojeva. Vi brojeve, svaki broj možda bude na svoj način. Kao što i kod mene u rečima, demon i ljubav su isto brojčane vrednost, ali plus i minus. Znači, zavisi šta želite da uradite sa tim brojevima i šta želite da uradite sa tim rečima. Veoma zanimljivo je da je od Beograda na vodi do Vinče 14 km i 400 metara. Da li to nema veze sa vremenom, ali isto mi je jako zanimljivo, od Vinče do hrama Svetog Sava je 12 km i 800 metara. A zašto 12.800 metara? Pa 12.800 godina je u stvari ovaj posljednji ciklus Varogove noći koje smo mi izašli. Kada govorimo o gospodarima vremena, znači oni itekako dobro znaju šta, kako, zašto, zbog čega, gde. A mi, kao što reče moj drugar Goranče, oni dobro znaju, a mi samo nagađamo. Međutim, to naše nagađanje postaje polako shvatljivo, razumljivo i ljudi počinju da iz toga dobijaju takvu energiju da ta energija njima služi za prikupljanje ogromnog količina znanja. Jer da bi dobili uopšte energiju, to sam odavno govorio, čovjek mora da bude potpuno čist. Oslobođen mnogih predrasuda. Njegovo i telo i duša moraju da budu oslobođeni predrasuda. Da bi dobio znanje. Da bi dobio informaciju i da bi tu informaciju upotrebio za dobrobit čovečanstva. Svi koji dobijaju takve informacije i rade za dobro čovečanstva su na dobrom putu. A oni koji rade za dobro sebe, to je ista ekipa sa ovom starom ekipom. Mm. I to je ono što ja želim da poručujem ljudima, ako se neko uplaši, kaže, pa kad su toliko moći i finansijski saznanje, šta ćemo mi da radimo? E, to je ta stvar što čovjek, imam jedan citat gdje kaže, čovjek mora da prihvati svoje u ovom fizičkom svetu, da je njegovo materijalno telo nemoćno, ali isto tako mora da prihvati da je njegov duh toliko moćan da upije ceo kosmos u sebe. E, kada budemo saznali koliko je snaga našeg duha,
onda ćemo vidjeti koliko smo mi moćni. I u suštini, ta moć je prava moć čovjeka. Nije naša moć da vičemo, da se deremo i ostane. Ne, naša moć je da upijemo tajnu kosmosa. I mi, u stvari, nju nosimo u sebi. I to je ono što se danas dešava, gde ljudima govore socijalna distanca. Zašto? Zato što je energija koja je došla, o kojoj sam pričao sa Alkionom, Alkionom pojas, ona upravo nas budi. I čovjek nema trenutnu moć da upije svo to znanje. Već, kao što ja imam grupe ljudi oko sebe koje me snabdevaju sa nečim što ja ne znam, astrologijom, astronomijom, poznavanjem tarot karata, brojeva, raznih naučnih disciplina i ostalo, frekvencije, svega toga, ja dobijam od njih, znači deleći sa njima, razmenjujući mišljenje, dobijem od njih znanje i oni od mene. Kako to možda uradimo? Pa samo socijalnom bliskošću. A neko vam forsira socijalnu distancu. Socijalna distanca znači da ne razgovaramo, plus, da se gledamo plus sve ostalo, nećemo pričati. Pametno sasvim dovoljno. Kada govorimo o duši, ja sam već pre godinu i pol dana, nakon onog prvog govora doktora Nestorovića, rekao da je ovo udar na etarsko telo, odnosno na udaljavanje od znanja i sećanja, odnosno na izvlačenje duše iz tela. Malo pre sam govorio o nekim brojima 21. Zašto se upravo to radi, pitao si ovde, a to nisam odgovorio. Zašto se radi? Pa gledajte, svaki deo ove zemlje ima svoju neku energiju, kao i ljudi njegovi. Ima neki električni potencijal. Kako se stvara električni potencijal? Pa kaže između neba i zemlje. Ali da bi se taj stvorio električni potencijal, potrebe su podzemne vode. Mi smo jako bogati podzemnim vodama, koje nosi u sebi minerale, metale, nemetale, svakakve sastojke. I sa tim električnim potencijalom naše biljke su ovde jako moćne. Znači paradajz, krastavac, malina, šljiva, jabuka. I mi živimo na jednom prostoru koji ima 12.000 biljaka. Floru, nevjerovatno, fauna je isto toliko bogata. Da li to važi samo kratko, da li to važi samo za Srbiju ili za ceo ovaj Balkan? Pričam o Balkanskom poluostrvu Helmu, ali centar je ovde. Centar je negde od tog polovine Bugarske do tamo negde Slovenije, otprilike. To je taj centar koji ovde na našem području najjače udara. Znači, to je broj 42, što sam rekao, gde god prolazi 42. paralela, između 20. i 21. podeoka ovoga geografske dužine. Zašto geografske dužine? To je odlično pričao Milan Stevančević, gospodin Milan Stevančević, Beogradska škola meteorologije. Slušajući njega, povezao sam gomilu drugih stvari koje ja znam. I on upravo govori da se ta energijska, kako kaže, električki potencijal ide gore-dole, ne ide levo-desno. A on po meni tačno ide između 20. i 21. paralela. I to je negde oko Drine. Na ovamo i tamo. To je ta priča. I sad šta se dešava? Dešava se da mi jednostavno ovde imamo takav električni potencijal. I da čovek sa takvim električnim potencijalom može u stanju rata da bude najveći ratnik i u stanju mira da bude najveći mirotvorac. Ne samo mirotvorac, bogočovek. Bogočovek. E, to je ta priča vezana za Vinču. U tom periodu mi smo bili najmirniji ljudi. Da bi došli u jedan period da smo najveći ratnici. To je upravo od naboja koji dobijamo i koji se forsira. Ako se nama vrati, mi ćemo biti u stalnom miru. A to će da bude. I to je vreme koje dolazi. Mi se vraćamo u tom vremenu da idemo ka stalnom miru. I zašto se upravo to dešava ovde? Zato što je električni potencijal najjači ovde. I zato što je se vratio krug, završio se krug u 26.000 godina, ili krug u tri sunca, Sirius, Alkio i Sunce, gde su svi završili cikluse 26.000 godina. To je ono tajno znanje koje je sakriveno od nas. Mi ulazimo u taj period, ulazimo u period trajnog mira, bogočovečanstva. Za razliku od transhumanizma koji nam se servira da postanemo bioroboti. I odnosno, zašto se sve ovo danas dešava? Da ne bih pominjao neke reči koje ne treba da pominjem, ali pametno će biti sasvim dovoljno. Kada kažem da se oduzima duša, taj 21 gram
iz nas, ako umršite za 21 gram, znajte da je to to. U stvari, šalim se. Stvar je u tome da neko pokušava da stvori ratnike za sebe. Ako je crno plenstvo uvek u sebe imalo tajna društva, koje su bili sa ratnicima, sa višim manjim činovima i običnim vojnicima, vreme da se sudaraju vreme i prostor je vreme da se sudaraju sve duše koje su ikada postojale. Prema tome, nekom treba velika vojska. Da bi dobio tu veliku vojsku, šta treba da uradi? Da izvuče duše iz tih ljudi. Prema tome, dragi moji, neću vam dalje pričati u vezi toga. Sami shvatite o čemu se radi. U čije ćete vojsku da idete. A zašto su u celoj toj priči toliko bitna ta ezoterija? Zašto je bitna ezoterija? Pa mogu kroz jedan fazon da objasnim. Kaže, doveli su na giljotinu sveštenika, sudiju i fizičara. Ja sad stavio ovako metafizičare. Fizičar ili metafizičar, isto. I kaže, sveštenik, ja verujem u Boga, ja kad mi stavio glavu, on će početi da Bože pomozi, Bože pomozi, i giljotina se zaustavi na santimetar ispred njegovog vrata. Dođe sudija, kaže, ja ne verujem u Boga na taj način, ali ja verujem u pravdu. Ja ću, kažem, pravda pomozi mi, pravda pomozi mi, tačno santimetar ispred njegove glave, zaustavi se giljotina. Dođe metafizičar ili fizičar i kaže, znate šta, ja u Boga ne verujem kao sveštenik, niti verujem u pravdu kao sudija. Ja verujem u istinu i verujem u znanje. Ja vidim da vi imate jedan čvor gore vezan za kanap i on sprečava da se giljotina spusti. I on kaže, pa da, pravo si, razreši giljotinu i njemu ode glava. Metafizika, ezoterija i ljudi koji govore služe da pokažu u ovom današnjem vremenu ljudima šta je čojstvo. Čojstvo po Njegošu znači žrtvujem život za druge ljude. Donosim istinu i znanje po svaku cenu. Zašto? Zato što jedan metafizičar, jedan pisac kao ja zna da sve što je izgovoreno ostaje trajno u vremenu i prostoru. Zapisano. I iz tog oblaka ljudi uzimaju znanje. Znači, donositi znanje, prebacivati ljudima znanje i deliti ono što je svima nama dato, od čega se sastoji ovaj svet, a to je ljubav, je osnova i mog učenja i velikog broja ljudi koji radi nešto slično kao ja. Ne pričam samo o znanju, nego o trudu koju ulaže da se promeni ovo čovečanstvo. Jer smo mi dobili takav zadatak. Mi živimo u najboljem vremenu za tako nešto. I treba osloboditi srce. Treba u srce ubaciti onu najveću vrlinu, hrabrost. Jer jedino srce sprečava misli i reči da ga podele. Jedino ta vrlina, hrabrost, sprečava misli i reči da podele srce. Prema tome, treba se osloboditi lažnog znanja i verovati ono da je naše, ono ništa nije naše od ovoga što se nama plasira. I ljudi moraju da shvate da se meduza ubija gledajući u ogledalo. Tako isto i reči, tako isto i brojeve, tako isto i mnogo znanja. Naravno, nije ovo još emisija da otkrijemo sve što znamo, ali samo da kažem, nisam ja tu sam. Ogroman broj ljudi koji već odlično zna šta se dešava. I zato će ta matrica vremena i prostora da nestane. A zašto se u Bibliji zabranjuju te discipline tipa astrologija, numerologija i tako dalje? Pa rekli smo upravo zbog toga, da ne bi došlo znanje. Zato kažem ljudima, znate, mi imamo to, ono, mi smo pravoslavci, hrišćani i ostalo. Ja kažem, jesam, ja sam vetski hrišćani. Šta znači vetski hrišćani? Ovo je čovjek koji veruje u ljubav, istinu, slobodu. Istina je znanje, sloboda je mir. Prema tome, ukoliko neko meni da znanje,
i da mi istinu, da mi slobodu i da mi mir i pokaže mi šta je ljubav, ja ću to verovati. Ako od toga nema i kaže ti neko tebe će kazniti, tebe će ubiti, tebe će ovo, tebe će ono, to onda nema tu nikako veze sa ove tri stvari koje sam nabrojao. Prema tome, sve je to sakriveno, malo pre sam vam pokazivao te brojeve, matrice, gde se šta nalazi, kako šta peva, kako to radi, kakvi su simboli. Pa, ako vi ljudi dalje verujete u tako nešto, mislim, ja šta ću, ne mogu ljudima pričati ništa, ili će prihvatiti, ili neće prihvatiti, ili će shvatiti, ili će razumeti, ili će ostati na onom što je jest. Slobodno volja od svakog od nas. Zato i govorimo o kraju čovečanstva, gde će da se požnja i da se zna ko je kuku i šta je žito. Ali jednostavno ta viša sila dopušta svima nama da odaberemo stranu. Ali ja još jednom, znači Biblija kaže da je takođe sad neko zadnje vreme došlo, odnosno da će da se Isus javi po drugi put. Ma ne kaže Biblija, to je Jovanovo otkrovenje ili Apokalipsa i kada vi uđete, ja sam o tome pričao, imao sam prilike da slušam crkvene ličnosti, teološke ličnosti koji pričaju o Jovanovom otkrivenju i pričaju kao deca do četvrtog razreda osnovne škole, prepričavaju priču. Mislim, pročitao pa prepričavao će priču. Da bi neko pričao o Jovanovom otkrivenju, mora odlično da zna astronomiju i astrologiju. Zato što je sve zapisano u njoj. I upravo to o tome vam govorim. Nikako Jovanovo otkrivenje Jovan nije pisao u prvom veku nove ere. Kada vi uđete u tu astrologiju, znanje astrologije, vidjet ćete da je to upravo stavilo 12.800 godina. Evo, tome se radi. Završetak ciklusa od 12.800 godina. Taj završetak ciklusa, ja sam govorio o etrolskom znanju, tajnom etrolskom znanju, koji isto govori da smo ušli u zadnji ciklus od 800 godina, 16 puta 800. Oni su delili nebo na 16 delova, vidjet ćete da je i u starom Egiptu to isto rađeno. Delili 16 delova na 16 puta 3, 48, 48 bogova godina, 16 puta 800, 12.800 godina. 12.800 godina je polovina Svarovog kruga, znači noć. Upravo je to završeno i ušli smo u vibraciju gde je vreme se ubrzalo. I šta se dešava? Dolazi do poravnjanja sa centrom galaksije. Kada dolazi do poravnjanja sa centrom galaksije, menjaju se frekvencije, menjaju se hiljade stvari. Znači, mi smo samo primaoci te energije. Sve je energija, vibracija, frekvencija. I ono što je najvažnije za čoveka, rezonance. I stalno govorim, ok, podržavam sve proteste ovde i ostalo, međutim, držim se onoga što je rekao otac Stalin. Mi ćemo pobediti mirom, odnosno znanjem. Istina. I sve ovo, smenjivati ovo, dovoditi ovo, ne, radi se o promjeni sistema, znači uklanjanja crnog plenstva, odnosno razbijanje njihove matrice, o tome se radi. E to dok ljudi ne mogu da shvatili. Džabe priča o Janku, Marku, Peri, Žderi i ostane stvari. Razumete, to je ista priča. I ajde ovako ću reći, tehnologija je otišla toliko visoko. Ja sam odavno pričao o tome da sam nekim ljudima nosio ovamo, onome, da sam vidio ti ljudi više nisu to. Pogledajte samo u našoj bliskoj istoriji, par meseci. Određeni ljudi koji su u nekim našim bratskim zemljama došli na vlast više nisu isti ljudi. Promenili odjedno mišljenje, oni napadaju zato što su se promenili i prodali. Ne, ljudi. O tome se radi. Pametni shvate. Neki ljudi koji prate Bibliju, oni bi rekli da ste vi na tamnoj strani. Pa šta ću? Šta da radim? Ne kažu. Zašto su oni na svetloj strani? Znaš kako? Javim mi ljudi posle nekih mojih gostovanja, pa kaže si pročito komentare. Pa šta ja da pričam sa čovjekom koji je ustao u 8 sati ujutru i počeo da otvara YouTube kanale i počeo da pljuje po ljudima. Šta ja mogu s takvim ljudima pričati? I samo kažem blago naivni, da ne idem u neke druge reči. Ili će ljudi otvoriti mozak ili neće. Nema druge stvari. Sad možeš da upiraš u prstom u bilo koga. A ja nikoga ne osuđujem. Evo, vrati sve moje video materijale. Da li si čuo da sam rekao protiv nekog čoveka nešto? Zašto? I to je ono što i čekaju ovi ljudi koji se danas bune i ostalo, mi ćemo ovo, mi ćemo. Ne, ljudi, vi ne shvatate. Ne shvatate priču. Šta je uloga svakog Bogu čoveka?
da vidi u svakom licu drugog čovjeka lice Boga. Prema tome, svako ko je živ danas, on i dalje ima trunku božanstva u sebi. Međutim, šta se dešava? Dešava se upravo ovo što vam ja govorim i što neće ljudi da shvate. Neko se igra dušama ljudi. I ako je nečija duša okupirana, ili ako je neko ljuštura bez duše, treba ga žaliti. Treba ga žaliti. Treba pomoći ljudima da se vrate. Znate, sad vidite vi sami šta se danas dešava. Ovi protiv ovih, ovi protiv ovih, zavađaju ljude. Ne, mi moramo ljudima da kažemo, vi ste deo nas, vi ste deo celine. Ja se nikoga ne odričem, zato nikoga ne napadam. Mi svi do jednog smo jedno, jedinstvo. I kao jedinstvo možemo da se spasimo iz svega ovoga. Naša dužnost je da probudimo sve te ljude. Naša dužnost je da izvučemo iz kanđi zla sve te ljude. Zašto je to teško? Zašto to neko ne može da razume? Zašto bi ja napadao bilo koga, ovoga, onoga? Nemaju pojma šta se dešava. Ne znaju. Zarobljeni su matricom vremena i novca. A naš rod nije takav. Ja kad kažem, govorim o belom rodu. Svi ovo iz belog roda će me shvatiti, razumete o čemu govorim. Naše nije da napademo ni jednog čovjeka. Naše je samo da znanje vratimo na svoje mjesto. Neki kažu, ti ljudi koji prate Bibliju, kažu da u Bibliji postoji svo tajno znanje i tipa znanje. Čak kažu da je u Bibliji dat lek za ovu aktualnu zarazu. Odnosno, za sve moguće bolesti postoji taj jedan lek. Ne kažu, ja ne znam. Znači, vi ne smatrate da Biblija krije neka znanja ili... Pa, sigurno ima znanja, ali ja znam odlično da je Biblija pisana suglasnicima, samoglasnici su ubačeni u 6. i 9. veku. A vi kada u jednu reč ubacite samoglasnike, vi dobijete od 5 do 10 reči od jedne. Prema tome, znam da je Vuk Karadžić preveo Bibliju tako što je rekao kada čovjek će pre doći do raja, veše, kad prouče kamilu kroz iglene uši, a u stvari kamila je konopac, tako da nije preveo kako treba. Ali, eto, to je jedan primjer, zamislite sad koliko tu primjera ima još. Imate stotine primjera loših i upravo je to ta matrica koja je sklonjena. Ja ću vam reći jednu drugu stvar što ja znam. Znači, kada su našu princezu venčali za Ivana Groznog IV, dedu Ivana Groznog VI, ona je bila u Veneciji, ali smatrala se vizantijskom princezom, pa je otišla u Moskvu i vratila se pravoslavlju. I tamo je prenela jedan deo biblioteke. Kažu da je taj deo biblioteke čuvao i aleksandrijske knjige, to je deo biblioteke iz Carigrada, čuvao i aleksandrijske knjige i mnogo tajnog znanja. Naterala je Ivana IV. Da od drvene Moskve napravi ciglu, kamen, krem, da bi sačuvala da to ne izgori u nekom požaru, a njegov unuk Ivan VI. Grozni je tu biblioteku ne samo sačuvao, nego je sakrio i u nju je dodao mnoge, mnoge knjige tajnog znanja. Oni koji su prevodili, bili su naravno hrišćani tada, uglavnom školovani crkvena lica, veliki broj njih je bežao od toga jer je govorio da tu stoji znanje iz Atlantide i tajna znanja i sve. I nisu hteli da prevode te knjige. Biblioteka do danas nije pronađena i uvijek kada se u Moskvi kopa neki metro ili dole, svima se stavlja na znanje, ako naletite na nešto i ostalo. Međutim, po jednoj legendi kaže da je Ivan VI. Dobio tajno znanje, da je on začarao tu biblioteku, da ona postane nevidljiva, odnosno prebaci u drugu frekvenciju. I kada je prebaci u jednu višu frekvenciju, ona postaje nevidljiva za ljude koji obitavaju u 3D dimenziji. Međutim, dizanjem same frekvencije ovog čovečanstva i promjene sveta, biblioteka će se pronaći. E, kada se bude ta biblioteka pronašla i kao kada budu isplivali sva znanja starog sveta, našeg sveta, mi ćemo promeniti
promeniti sve ono što smo mislili da je tako. A upravo o ovom govorim. Sve je otprilike onako u ogledalu. Ali bukvalno tako. Čak od reči i od znanja i od brojeva, sve je nekako u ogledalu. I kada počne da se posmatra svet na taj način, e onda se dolazi do tajnih znanja. A onda mu i više sile dozvoljavaju, zato što on deli to znanje da dobije još više. A recite mi, kakva je veza Zlate Strava sa srpskim narodom? Pa, tu je jedna odlična priča. Dobro si me to pitao. Kao prvo, nek svako od nas uzme neki rečnik i nek pogleda koje reči u srpskom jeziku na ZL, osnova koranska reče ZL ima. Osim zlata, nijedna nije dobra. Sve ide na zlo, zlobu i nešto loše. A što se tiče SR, uglavnom je to, osim srdžba i par reči, sreća, srce, središte i ređe. Srbija. Srbija, srebro. I sad, kakve to veze ima sa nam? Kada sam malo pre govorio o gospodinu Milanu Stevančeviću u Beogradsku školu meteorologije, on govori ono što je naš stari narod, što su moji dedovi govorili. Sve dolazi sa neba. Znači, sa sunca dođe u atmosferu i preko kiše se spusti na zemlju. Kiša donosi sve metale, nemetale, sve materije spušta na zemlju. Ali, ko šalje na ovu stranu? E, to je pitanje. Zašto dođe ovde, a nije tamo? I vidjet ćete, otprilike da je naš ovaj kraj izuzetno bogat i srebrom i zlatom. Uglavnom srebrom. I srebro je bilo osnovna platežna jedinica. U našem rodu je srebro uglavnom bilo platežna jedinica. I odakle potiče i Srbija, srebro. Jer sa druge strane, mora da se znaje neke druge stvari. Kako se na srebru kaže na grčkom? Zašto? To je stari pelaški jezik, a pelazgi su opet deo našeg roda. Argiros. Argos je prvi grad na Peloponezu koji je napravljen. Argiros je srebro. I vi imate u srpskom jeziku, ja sam to još u Lancu Ljubavi prvom u svojoj knjizi napisao, osnova srpske reči je ra, ar, u i sur. Ra je svetlost, odnosno sunce, ar je odbijanje svetlosti, odbijanje odsjajale. Znači imate sunce, imate mesec. Imate sunce, imate ljude. Šta su ljudi? Ljudi su primavci svetlosti, primavci energije. Ako ljudi svetle, odbijaju, ljudi imaju vrednost. Ili imate igru zlata i srebra. Šta se dešava? Nikada u istoriji, možda je bilo, odnos zlata i srebra nije bio veći. Odnos iz zlata i srebra je bio 1:7, a sada je 1:70. Ko nosi zlato? Vladari i oni koji imaju moć. Ili kaže, zlato je za bogove. Sada razumete ko se igra i zašto se igra Boga. Zašto uzima zlato? Zato što mu treba za moć. A srebro, srebro pripada ljudima. Ljudi treba da odsjajavaju ono što im šalje Bog. I sada imate veliki odnos između zlata i srebra. Odnosno, ogroman odnos između moći i običnog čovečanstva. Kad god je takav odnos, imate ogromne sukobe, razaranje i uništavanje. Prema tome, dogod je nisko srebro, naš rod će biti nisko. Ima veliku priču. To kad počete da istražujete Ilijadu i Odiseju, Argonauti su jurili zlatnu runu. Argonauti su bili, znači, moreplovci, srebrni koji su jurili za zlato. Cela priča je u tome. I počete da istražujete te mitološke priče. Ili bajke, ajde tako da kažem. I vidjet ćete da je ogroman raspon između ra i ar. Dolazi do sukoba. Čim je ar bliže ra, ono nikad ne može da bude zajedno. Ne može da bude svi. Jer je Bog, Bog, čovjek, čovjek. Ali što bliže čovjek Bogu, bolje odnosi na zemlji. Zato Srbi imaju veliku ulogu. Evo za kraj još jedno pitanje. Šta vi mislite, kako će ova aktualna situacija da se odvija, da kažem, u bliskoj budućnosti? Da li će loše da bude ili će biti bolje? Pa ne može da bude drugačije nego dobro.
Zašto? Zato što je završena priča i dolazi, ja sam prišao u celoj ovoj priči, dolazi jedno novo dobro. Znači, ako je iko u panici, oni su u panici i te zle, tamne sile i to crveno plemstvo. Zašto je u panici? Pa zato što zna da je došao kraj vremena i da će da zasvetli sve. I pokušavaju da zaustave sunce, taj biligica i svi ostali. Zašto? Razmišljajući da će zaustaviti tu energiju svetlosti. Međutim, bude se mala sunce na zemlji, a tu su ljudi, koji sve više i više svetle, eto, srebra i kod nas, i počinje da blista. Znači, ljudi će se probuditi, oni su naravno uložili ogromna sredstva. Tu se ne radi samo o novcu, kako neko misli i ostalo. To su energetski tokovi, vidite i sami, u znanje prostora i vremena. Međutim, razbijanjem same te matrice i shvatanjem kako to ona funkcioniše, dolazi do buđenja čovečanstva i to će tako biti. Kako ćemo mi cenu platiti za sve to i da li će se desiti ovo ili ono? Pa znate, ovaj naš gde mi živimo, to vam je višedimenzionalni holografski svemir, fraktalnog oblika, onako kako sam pisao u Lancu ljubavi, po nekim zakonicama zlatnog preseka, broja fi, broja pi, broja e i raznih brojeva, to neko odlično zna. Tako je i čovek napravljen. Znači, u samoj ćeliji čoveka, da ne pričamo o mozgu, preslikan je kosmos. Ako taj kosmos utiče na nas, mi ćemo biti onako kako kosmos želi, a to je harmonija. I mi ćemo doći do te harmonije, ja to uopšte ne sumnjam, a kakvu ćemo cenu platiti ono što da, naš čovjek u materijalnom svetu pita, što ga najviše zanima, da li ću živjeti, da li ću umreti, da li ću ovako, da li ću imati para, da ću... Ona je nebitna jer mi smo višedimenzionalna vanvremenska bića. Znači, na nama je da radimo, da stvaramo, da kreiramo i po božanskim delima. Što više ljudi se uključi što pre u takve stvari i da prestaje osuđivanje nego razotkrivanje, doći ćemo do onoga što želimo. Mi imamo neke datume, imamo neke brojeve, imamo neka dešavanja, ali to ne iznosim iz kog razloga, jer može da bude, a ne, i ne mora. Ako me razumete, upravo zbog ovo malo prije što sam rekao. Vidimo da se planovi baš i nisu stvarili no kako su oni želeli. Ja samo kažem ljudima, ponavljam, ili ste ratnik svetlosti, ili ćete dopustiti sebi da postane ratnik tame. Tu je uloga žita i kukolja. Nema posle, pa nisam teo. I evo još jedna stvar za kraj. Tri pitanja na koje nemate odgovor. Mladi pustar. Ko sam ja, kuda idem i šta treba da radim? Hvala. Poštovani gledaci, čuli ste na šta Milan nema odgovor. Ako imate neku ideju, napišite to u komentarima ili se javite Milanu. Pozdrav. Pozdrav, rode, i bez sekiracije, bez brige. Budi se svetlost u nama. Milane, hvala ti što si bio gost u našoj emisiji. Hvala i tebi, Boke. Poštovani gledaci, hvala vam što ste ispratili ovu emisiju do kraja i ostanite dalje uz MBS Info kanal i pratite nas. Hvala i doviđenja.